Pozdrav Humana Ona i Hona TV! Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Žene bez granica. Žene su unele više blagosti i uglađenosti među ljude nego svi moralisti sveta. Za našu današnju gošću možemo reći da je jedna od najvedrijih lica glumačke scene Srbije, a uskoro i sveta. Vrlo hrabra, pomalo skromna glumica Tamara Dragičević. Tamara, dobar dan, dobro nam došli. Kako divna najava, bolje vas našla. Samo iskreno, samo iskreno najave pravimo. I divna tako je. Tako ste ispirisali autor. Da, za ovaj svet se pitam kad je uskoro i svetsku karijeru. Kako kažu, vreme je relativna stvar, da, tako je. Ništa tako. Se nema se gde žuriti. Jest. Znate svi koliko svi jedva čekamo da vidimo ostvarenje projekata Toma. Da. Mene zanima koliko ste vi uživali u ulozi Silvane i da. Naravno, da li sva ta radost i ushićenje mogu da prekriju onaj umor Toma snimajućih dana? Pa ja sam stvarno uživala mnogo i to kogod me pita, pošto je o tom projektu se već mnogo zna i mislim da se nekako željno iščekuje s nestrpljenjem i svi pitaju kada će izaći film. Nakon toga i serija, što nažalost mi ne možemo još da odgovorimo na to pitanje u ovom trenutku zbog ove situacije, tako da čekamo da trenutak bude povoljan što se tiče bioskopa i premijere i da to ljudi kada izađe mogu i da idu mirno i da pogledaju film. Ali meni je stvarno bilo prelepo. Prvo se tako nekako sve pogodilo i poklopilo da meni ta uloga legne, da u njoj uživam, da stvaram i da stvarno sa radošću idem na snimanje i da nekako osjećam da je onako baš, da se osjećam lepo i ispunjeno i da osjetim tu ulogu iznutra i da onda tako i donesem, što mislim da je najlepše kad se desi, kad se te stvari poklope. Cijela ekipa, uopšte raspored snimanja, moj tempo, za razliku od mog kolege Milana Marića, s kojim sam imala najviše scene i snimanja, koji onako dosta imao da snima i dosta posla i bilo mu je stvarno naporno i puno energije i rada i posvećenosti. Ja sam imala manji broj dana i nekako dane raspoređene tako da nisam preumorna. Imali ste kada spavam? Da, imala sam kada spavam i nisam se pre zasitila, nego mogla bih još dugi niz godina da snimam taj projekat i da radim tu ulogu. Ali eto, snimanje sam završila i mogu samo da kažem da stvarno ja jedva čekam da pogledam materijal koji je izmontiran, da pogledam film i da mislim da onako imamo jednu ozbiljnu stvar i sjajan film. Fantastično. Svi, zaista, jedva čekam. Da. Stvarno su komentari su publike već otprilike po društvenim mrežama i ovako kažu da je gospodin Biloglić baš potrefio pravu glumicu da odigra Silvanu i kažu da je njena lepota bezvremenska. Da, jeste. Ona je zaista imala neku posebnu energiju i zvali su je žena uzdignute glave. I mislim da se u javnosti uvek trudila da se malo zna o njenim privatnim stvarima i o tome kako se ona zaista osjeća. I mislim da nije bila tako uvek podignute glave i da nije njen život bio tako bajan i sjajan i uvek lep i glamurozan, nego da tu ima i dosta tuge i odricanja i da je zapravo taj posao, pogotovo tada i biti pevač narodne muzike u to vreme, nije bilo ni malo lako. Ona je bila i kafanska pevačica, ali je istrajala u tome da ostane graciozna i da ostane drugačija, posebna i zaista uvek onako prelepa i dostojanstvena i meni je stvarno velika čast. Mislim, jer nema čoveka koji možda i ne sluša tu vrstu muzike da ne zna hitove Tome Zdravkovića ili bar jednu pesmu Silvana Armenovića. I da nije uživao u toj posebnoj energiji, stvarno. Yes. A kada ste se vi odlučivali za glumu, da li ste imali još neka interesovanja i ko vam je bio tad podrška, porodica? Je li bila to uz vas? Jeste, da. Pa ja sam rano nekako shvatila zapravo i zanimala me gluma i od toga da sam krenula od osnovne škole, baš kao malo od prvog razreda, na glumu, pa imala neki prekid. E onda sam u sedmom osnovne krenula u Dadov na glumu i od tog trenutka nekako znala da bih ja volela da to istudiram, da se time bavim. Krenula da gledam pozorišne predstave, da idem redovno u pozorište sa mamom. I ona mi je bila podrška, naravno i porodica, ali obzirom da niko u mojoj porodici, užoj, ni široj se
pre mene nije bavio glumom i nemamo glumce u familiji. Vi ste razbili. Da, ja sam probila led, a onda je moj brat krenuo mojim stopama, to jest ono što je meni najlepše i najdraže svojim. I da krči svoj put i da gradi potpuno svoju karijeru, nezavisno od mene, sem toga što je prelepo da smo brat i sestra, i da se podržavamo i pratimo jedno drugog, zaista onako nekako on ima potpuno neke svoje uloge, svoj put i odmah je krenuo još i ranije nego što to obično biva, na drugoj godini fakulteta da radi veliku seriju i glavnu ulogu i kasnije da niže sjajne uloge, tako da mi je to mnogo drago, ali eto, on i pre njega i ja prva, ali u tom slučaju je stvarno bitno što sam imala podršku i maminu i tatinu i nikome u tome nije sputavao. Možda zato što nisu znali zapravo da to i nije tako lep i lak posao, to jest prelep, nego da nije sve tako kako deluje sjajno i jednostavno, ali možda što su manje znali, to im je bilo kao pa dobro, to želim, to volim, vide da u tome istrajavam i da nije bilo druge opcije da ja ne probam ono što je moja velika ljubav i što bih voljela da radim. I ja sam u tome uspela. Odivno je što mi je i brat u tome, tako yes. Da realno će ti biti najiskreniji jedno pa, prema da. Drugom svakako. Da. A kada ste se osjetili uspješnom, kada ste osjetili eto, neke dobili lijepe kritike i bit će i nagrada razne, pričam na mnogo većem nivou, ali me zanima ovako, žene uglavnom kažu da samo uspešne žene vide uspeh kod druge žene, a ostale vide nešto drugo, što god to bi. Da. kako vi to komentarišete i da li ste vi osjetili nekada sujetu na svojoj koži? Pa ne mogu da kažem da sam osjetila i sada pričam nešto o tome, ali možda je bolji odgovor da nisam na to obraćala pažnju. Da inače u životu se trudim da pratim i da me dotiče mišljenje kako god bilo, ili dobro ili loše, samo ljudi do kojih mi je stalo i njima verujem. I nekako mislim da imam tu sposobnost da prepoznam dobronamernu kritiku i onu koja god, što bi rekli, bilo šta drugo što žene vide kod drugih žena, da to nekako, čim osetim to, da ne idem dalje i uopšte se, naravno da nas nekad pogodi neki komentar koji je i na, ispod neke slike ili sad kako to ide, društvene mreže, članci, online sajtovi i tako dalje. I to nas nekad pogodi, ali stvarno mislim da vremenom čovjek na to googla i da shvati da je to tako i da sto ljudi, sto ćudi, da ima ljudi koji nas vole, obožavaju i ima ljudi koji nas ne podnose iz nekog razloga ili ni malo ne vole i ima ljudi koji to ne kažu i oni koji baš to žele javno da kažu, da ti pokažu da si loš, da nisi dobar i onih koji nas hvale, priđu na ulici i kažu da je divno i to su žene, muškarci, nebitno, ali se nisam nikada osvrtala nešto na tu sujetu, da li sam je osjetila nepravdu u poslu i tako, ja idem svojim putem i u smislu da uvek dajem ljubav, osmeh i imam svoje prijatelje kojima sam posvećena i s kojima sam jako bliska i onda nekako tako kako zračiš, tako i dobijaš i to i privlačiš. I stvarno nekako to zaboravim, što manje lepe stvari. To nije u vašem svijetu i to vas ne dotiče. Pa da, ima u našoj profesiji toga, ali mislim da je ti ljudi koji bi voleli da to ti pokažu i da ti stave do znanja da nešto ne valja, osete kad neko ne da dalje od toga, tako da nisam imala puno tih situacija. Mislim da nekako i nekad staviš tu barijeru dokle može, a šta dalje, nema potrebe da se nešto naravno, priča. Neka tako i ostane. Da. Lepše bi bilo da češće ljudi vide što kažu, ako nemojte da kažete nešto lepo ili pametno, vi bolje nemojte. Pa je, da, da. Ali u svo ovo brzo vreme i sva ta potreba da ljudi istaknu svoje mišljenje po svaku cenu, kako je graditi svoj neki mikrosvet i u njemu biti srećan i prosto boriti se sa svakodnevnim stvarima, kako ga izgraditi mimo toga? Teško li je da se sad to sačuva malo? Pa jeste, tako je vreme i svako ima pravo na svoje mišljenje inače, ali sada više nego ikada, zato što to ima gde i da istakne i pokaže i kaže i napiše, ali
ne znam, nekako je to od osobe do osobe, od porodice do porodice, od malog kruga nekih prijatelja s kojima gradimo taj neki naš mikrokosmos, mikrosvet, neku oazu i biramo koga primamo u svoj svet i sa kim nam je lepo i mislim da je to mnogo bitno. Naša oaza jesu pozorišta i snimanja, setovi. Ja biram s kim ću da razgovaram, koje intervjue ću da radim, za koga ću da dam intervju i mislim da je to bitno, ne trošiti energiju na neke nebitne stvari. I tako se gradi, mislim, taj svet. Divno je upoznati nove ljude, razmeniti energiju s nekim novim ljudima ili primiti neku novu lepu energiju, ali najlepše je kad sedneš sa prijateljima s kojima voliš na kafu, razgovaraš, svojom porodicom, roditeljima, braćom, da, sestrama. To je uvek ljubav, da. Sigurna. I to je onda, da, negde neka sigurnost i mislim da je to onda dovoljno opet da čovjek bude srećan. Ste otvoreni? Ste otvoreni prema novim ljudima, prema životu ili ipak imate malo, da. Malo, mali deo rezervisanosti? Prema životu jesam i prema ljudima koji me dobro znaju, koji su mojim prijateljima, ne računam naravno porodicu, roditelje, brata i sestru, prema, da, tim bliskim ljudima oni me stvarno znaju i vrlo sam otvorena, ali prema novim ljudima, pa mislim, nisam nekako o tome razmišljala, mislim da nisam otvorena, ne u smislu da ne primam ljude u svoj svet blizu mene, da upoznam nekoga, ali mislim da ne mogu ljudi odmah da znaju kakva sam, jer valjda tu imam negde uvek bar u nekom prvom trenutku ili dok ja valjda ne upoznam i ne osjetim kakva je ta osoba, ne dajem odmah sve svoje, nego vremenom onda gradim taj odnos, ako ima potrebe da se odnos gradi, ako ja želim. Ako ima osnova da se odnos gradi i da ide dalje. Tako da često možda ljudi me ne vide ili ne doživljavaju zapravo onakvu kakva ja jesam. To mogu kroz neke uloge koje su isto nisu uvek one koje možda želimo, priželjkujemo, ili one koje govore mnogo o nama. Ima dobrih uloga, ima negativaca, pozitivaca. Ja sam više imala sreće da igram ove pozitivne likove, pa me valjda ljudi zbog toga tako doživljavaju kao neku finu, kako milu, neko? Divnu osobu, što okej, okay, naravno jeste. Odmah selektuju. Da, selektuju, ali te tako nekako vide. I onda mislim da me najbolje znaju ljudi koji me dobro poznaju. Koji su ipak tu duže nešto. Da, jes. Kako izgleda jedan vaš dan? Ko vama pomaže u vašem svaku? Ko vama brine? Ko brine o svemu ostalom? Kada vi ne možete da postignete? Da. Da, ja brinem, trudim se da vodim računa i da nekako sve držim pod kontrolom i da učestvujem u svemu što se tiče moje kuće i porodice, ali da, imam dosta obaveza i radim i bavim se ovim poslom i nisam odustala od njega od trenutka kad sam postala i majka i kada sam se udala. Ali imam pomoć moje mame, svekrve, Petrove mame, tako da nas je mnogo, ja imam brata i sestru, Petar ima dve sestre i brata. Tako da nekako se uzajemno pomažemo i uskačemo kad je potrebno jedni drugima, da nekako svi sve postignemo i eto, tako se nekako i Petar i ja se kombinujemo, dogovaramo. Uspevate uprkos vašim poslovima da se uspevamo nekako da se iskombinujemo. To je jako lepo i vidi se, kažu da se ljubav muškarca vidi na ženi. Tako da se vidi da ima i vama ko da brine na najlepši mogući način. Yes. A šta radite kada radite na sebi? Znamo da je vrlo važno raditi na sebi kako i u fizičkom, tako i u duhovnom smislu. Šta je to što vi volite baš za svoju dušu? Da, pa kada imam vreme za sebe, moram priznati da volim da popijem sa drugaricama kafu, da se vidim, ispričam. I da imam to neko vreme kad ne mislim ni o čemu, nigde ne žurim i eto, to je neki trenutak kada sam slobodna, kada nemam obaveze snimanje ili probu. Imam periode kada volim da idem na treninge i imam periode kada nešto to ostavim kao da baš za to sada nemam vremena. Ali je dobro i prija mi kada treniram i to je isto rad na sebi i negde neka drugačija vrsta trošenja i davanja neke energije i obrnuto. A volim da pogledam, to je uveče kada
sam kod kuće kad deca spavaju, dobru seriju, film, uvek ovaj, čitam neku knjigu, nema veze dalje pročitam brzo ili to traje ovaj, i po par meseci, ali tu je uvek nešto za ono, prespavanje ili za neki moj trenutak kada, kada imam slobodno vreme za to. I eto, svašta, ono, odlazim često i kod mojih roditelja, kod Petrovih i tako, ta porodično okupljanje me isto ispune. To je ispunje. Da, da, nekako vrate, u, vrate energiju. U neka divna vremena. Pa jest, uvek, da. Uvek se sa porodicom grade divna vremena. Da, jest. Koja bi bila neka vaša najbitnija osnovna načela koje želite da prenesete svoje deci? Pa, trudim se da Petar i ja budemo najveći primer njima. Mislim da to tako ide. Možemo da pričamo šta god mislimo da bi trebalo ili da su nam rekli da bi trebalo. Ako mi svojim primerom to ne pokažemo, oni će na kraju uvek biti na kraju svega jednog dana naše kopije. Naravno, ne isti, svako ima neki svoj karakter i to se, Boga mi, vidi po deci. Već. Da, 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 vidi se ovaj, kad roditelji imaju i dvoje i troje dece, da je, tu nije sve vaspitanje, nego prosto nešto jeste karakter i tu nema dalje od toga. Ali mislim da definitivno je mnogo bitno, ja ovaj, kopiram i koristim primer i ono kako su to radili moji roditelji, mislim da nisu pogrešili i da smo svo troje pre svega dobro vaspitani. Ovaj, a to je samo stalno priča, priča, razgovor, iskrenost i skoro sam videla, mislim da je moja sestra negde stavila i to mi se dopalo, ovaj, jedan citat, kaže, ne treba, jednog dana ne želim da moje dete kaže jao, mama će me zbog ovog grditi kad se nešto loše desi ili jao, mama će me kao se ljutiti, nego ja želim da pozovem mamu i da joj ovo ispričam. E, mislim da je to najbitnije, da se do toga dođe. I treba truda, rada i dosta energije i nekad se napraviti da nešto nije ništa, ako bi zinuli, rekli, šta radiš to? Ove, sram te bilo, ali da, kao ništa, kao sve to normalno, dobro, nema veze, pa polako proći će. Zaista jeste bitno da jednog dana prve osobe bude roditelji, brat, sestra, porodica, i da se javiš, da se ne kriju stvari, jer mislim da nema teže i gore stvari za roditelje i naravno i da je deci teško i da je najlepše da ti možeš svoje roditelje da pozoveš i da im sve ispričaš i da ti oni budu najveća podrška. E sad, od toga ide sve dalje kako graditi. Kažem, karakter je jedno, ali ovo su neke stvari koje se i nasleđuju i uče od roditelja i moramo mi u tome da doprinesemo, da sve bude otvoreno i bez nekih tajni. Što se karaktera tiče, uvek kažu roditelji, možete da kažete da se dete smetnulo na nekoga iz familije. Ko, da, da, ko nešto, da, da. Ko nešto ipak nije. Da, da, da. On je možda na njega ipak. Ja sam svoj deo odradio. Da, da, ja sam svoj deo odradio, to je važno. Da. Htela bih da napravimo sada jednu paralelu vezano za žene, nekada i žene sada. Često su kroz istoriju morale da se vrlo žustro bore za svoja prava, da se bore da budu primećene, da se njihov rad ceni, da su samostalne. Danas čini nam se već su se, da kažem, za mnogo toga izborile i imaju, prosto kažu, dobili ste to što ste tražili. Ali, da li... Sad sve to treba da stignete, ajde, borila ste se za to. Izvolite, tako je. I da radite i da budete majke. Da li su žene sad srećnije nego onda? Pa, ja mislim da jesu. Ovaj, ispunjenije i to isto nekako ne može da se generalizuje zato što zavisi koliko koja žena može da podnese i da iznese na svojim plećima i šta kojoj ženi prija. I mislim da je samo bitno da onako žena prati svoj osjećaj i šta je čini srećnom i ispunjenom, jer to je najbitnije. I zaista nekako, ovaj, kažu, glava porodice je kao otac, kao, kako ja to sad onako ženski, kao otac, i okej, okay, jeste, dobro, ali nekad je ovaj, muškarac išao u lov, nabavljao hranu i tako dalje, žena je čekala, ovaj, čuvala decu, ništa se tu mnogo nije promenilo, sem što smo mnogo stvari preuzele još na sebe, i meni se sviđa što radimo, što imamo svoje karijere, što imamo svoja prava, naravno, apsolutno da da, ali mislim sada da ovaj, nije to uvek lako, jer zaista neke stvari se nikad neće promeniti, nikad se neka raspodela poslova
neće podeliti i nećemo biti jednaki, tako da smo preuzele još više obaveze, u smislu što nas čeka kuća, čekaju nas deca, čeka nas podizanje dece, trudnička, porodiljska i sve, ali i posao, i zarađujemo, i karijera, i da smo lepe, i da smo negovane, i da izgledamo srećno, nasmijano i zadovoljno, i uvek raspoložene. Ovaj, i ženstvene, i ne sme žena da se ljuti u saobraćaju i da bude bučna. Njima, to jest muškima, je sve to nekako mnogo lakše i mnogo dozvoljenije, podrazumeva se i oni su takvi i tako dalje. Tako da ne širim temu koja me verovatno mnogo zanima. Često, često kažu da žene u saobraćaju ipak tu sebi daju oduška. Da, tu daju oduška, pa kao bože, kao žensko, kao jugao, sram je bilo. Da, imamo ovaj... Imamo pravo na sve. Ja se šalim, ali zaista jeste tema koja me interesuje, tu se ne šalim, ali neću je sada otvarati previše, samo hoću da kažem da na kraju svega treba žena da sluša svoje potrebe i ono kad je, šta je previše, šta je mnogo. Ja znam žena meni bliskih koje su zapostavile, napustile karijeru zbog porodice, ali najbitnije da su to žene koje su zbog toga bile srećne i to su odabrale i to ih je ispunilo i u tome su uživale i prosto im nije bilo prijatno i odgovaralo da bude i jedno i drugo. Znam žene kojima je karijera na prvom mestu i to je skroz okej i fair. I ima žena koje nekako, samo one znaju kako, postignu sve. I mislim da je mnogo bitno da žena ostavi i da se ne plaši, da ima svoje vreme. Da li to bila kafa ili odlazak na neki tretman ili kod frizera ili gde god, u pozorište, u bioskop, da šeta sama napolju, ali da kaže sada ne mogu ništa ili sada ne želim ili sada nisam raspoložena, ali nekako da se kanališe to, jer najgore je nezadovoljna žena u kući, mislim, i za decu, i za porodicu. Vraćam se na početak, oni su kao glava porodice, ali u stvari nekako smo mi stup porodice i zaista je zadovoljna, srećna žena, majka, ništa bolje i lepše od toga u kući. Apsolutno. Jer ovi muški tu su, odu, dođu, bez njih nekako i može. Kada je majka i žena neraspoložena, nezadovoljna i nije ispunjena, onda to nije okej. Onda ni cvijeće, ni cvijeće u kući. Ne, onda je... To je svakako da je. Yes. I to se zapravo mnogo i vidi po deci. Koliko god se, kaže, svaka majka će normalno gledati da zaštiti svoje dete od nekih loših uticaja ili rasprava ili teškoća, ali oseti se, kako da ne. Da, normalno je apsolutno da žena bude, da ima dana kada stvarno nam nije ni do čega i kažeš... neraspoložena sam, tužna sam, ne treba, mislim, učiti ni decu da smo uvek super i da nema problema. Jer onda kad se njima desi da osete da su tužni i da imaju problem, misli će da je to nešto strašno i da to kao je sramota i da treba da kriju to. Tako da treba reći kako se osjeća čovek, uopšte nije to samo za žene, kogod, mislim, naravno da ne treba kriti svoje osjećanje i emocije. Ali mislim da definitivno što je žena manje zadovoljna i to se onda tako sve uzima maha i to traje, da, tad su deca najgore i nepodnošljive, ali osjetaju, upijaju tu energiju. I onda ona sretneš često na ulici, prekini, majka uče, dete vrišti, plače, ali vidiš da ona ni malo nije mirna. A zamislite zemlje gde se tu strašno kažnja. Zamislite to. Da ne smete do vikenda na svoje dete. Onda ode kući pa dete. U nemom kaosu. Da. Jako je lepo što ste rekli da deca učite otvorenosti, čak i kada stvari nisu toliko bajne i sjajne, jer prosto imamo neki nalet u takozvanom modernom life coachingu ili u modernom terorisanju ljudi da moraju da budu odlično i super. Razvijaju se u novi dobu neke nove, potpuno nove neke bolesti, neke anksioznosti, napadi panike, to ranije. Pa da, to je definitivno. Kažu bake, ja sam pitala baku svoju, ona kaže, ne znam, zime, to nije bilo u naše vremena. Pa se rekla, što se to... To se zvalo, nije mi ni do čega, pustite me svi da vas nisam videla. Imala si pravo jedan dan, a to i možda malo manje. I to je to. Da. Ali zašto to, zašto ljudi treba da se osjećaju loše?
kao da je to nedozvoljeno da im je nešto palo teško ili da ne možemo, mislim, apsolutno da nije prvo prirodno. Prvo mislim da su bake, prabake, dede, pradede, pa dobro i očevi, majke još uvek, mnogo više radili. Radili su ljudi koji su živeli na selu ili imali svoje dvorišta, kuće, domaćinstva. Mnogo više se radilo fizički. Mm-hmm. Uposlenost ta, da uzmem, da radim, da kopam, da sadim baštu, okopavam, čistim, stalno nešto. I rad leči. Definitivno rad leči i na raznim odvikavanjima od nekih stvari. Ti uvek kažu samo ono da te uposle i da te ono na dobrotvorni rad, zato što to jeste lek. I mislim da se danas mnogo manje fizički radi. Možda mnogo više se misli, na tim laptopovima smo, telefonima, kompjuterima. I onda ljudi imaju vreme sede, misle, gledamo slike, gledamo snimke i nismo fizički uposleni. I prvo je, jedna stvar je to, a druga stvar je to da šalje nam se stalno poruka kako svi treba da smo nasmejani, srećni, lepi i kako je neko... Polazim i od sebe, neku sliku koju zakačem, neko vjerojatno kako je to stigla ili kako je sad ovde, kako je, jer se svi trudimo da ne kačimo slike gde smo tužni, gde ružni, smoreni, gde nismo najlepši, nego je i to je tako. I ja pravim grešku, ali ajde, neka posao je takav, pa to se nekako očekuje, ali to je sad masovno, globalno, na svetskom nivou je to tako i... Definitivno jeste, to sam čula podatke i ono, u apotekama, najprodavani lekovi i bolest, anksioznost, depresija, strahovi neki razni koji se razvijaju kod mladih ljudi. To je sve to. Mislim, fizički rad i onda nema vremena mnogo da se misli. Jeste. Jedna mudra žena je rekla, Bože, deco, pa pogledajte samo, kaže, znate li koliko je moje babi trebalo vremena samo da skuva jednu kafu? Da. Dok i same je, dok to sačeka, kaže, a sada da imate to sve na dugme, znači, ni toliko nemate, kaže, yes. Glavovi su vam već zakrljali od prilike, a kavoli vozak, od manjka yes, rade, yes. Zapravo. Pa idemo u svesku da se nešto upiše, pa juhao koliko nisam da upisao. Da, zaboravit ćemo da pišem. Da. A recite mi kako vaše projekte sada napreduju, na čemu vi se radite, gde možemo sve da uzgledamo? Pa, završeno je snimanje ove serije o kojoj smo pričali na početku. U pozorištu, nažalost, nije sve bajno i kako je i obično to izgleda. Broj publike je smanjen, predstave se igraju, otkazuju, neka veće predstave u kojima više glumaca. Trebalo bi nešto novo da radim u pozorištu, ali ajde o tom potom, u nekom sledećem razgovoru, da se to desi i eto, neke tako stvari sa strane koje radim, ali uglavnom što se snimanja tiče, nema ništa novo za sada u najavi, pa vidjet ćemo. Dakle, sve će morati da bude ad hoc. Da. Pa prilike kako ide. Pa zapravo, sve zakazane predstave su onako se odjednom stopirale, pa odjednom se pokriću, tako da... Da. Će samo čekam, i promocije i reklame ići onako ubrzo prenošno se projekat. Jest. Prenošno se i desi. Jest. Fantastično. Vi ste se oprobali i u dizajnerskim vodama, što je mnoge obradovalo. Sa svojom sestrom ste, ili tako, u kroječko-tekstilnim radovima, da. To je za detsko roba. Jeste, to je brend koji se zove Traeger Team i Marija i ja smo to pokrenule iz želje zapravo da nešto radimo zajedno. Mi smo se tako u malom razmaku, par meseci jedna i druga postale majke. I onda smo pomislile kao mogla bi nešto zajedno, neki mali biznis porodični, šta bi to moglo da bude, pa moglo bi da bude nešto za decu, šta bi moglo da bude drugačije. I onda sam ja pomislila da bi to ne moglo nešto da bude što je sa tregerima koje ja obožavam i volim i decu u tim tregerićima i onim retro tregerima koje su nosili naši roditelji i bake i dede i da se nazove Traeger Team. Tamara i Marija, zato je tim, tako da nam se i to poklopilo i mi smo to pre 3 godine pokrenule stranicu i mi zapravo kreiramo po nekim idejama i onome što se nama sviđa, odabiru materijala, boja, a imamo ženu koja nam to sjajno i šije, te tregere, tako da to lepo ide i zaista to radimo sa puno, puno ljubavi i
volimo kad vidimo najmlađe i ove najslađe u našim stvarima i da to ljudi vole da nose, da im je udobno i super. Sjajno. I vi i sestra ste, dakle, zaduženi za dizajn, za kreativnost. Tako je, tako. To je taj moment. Yes. Sva ono su fantastični, jako su lijepi, fantastični su. Jel se javljaju mame koje svoju decu oblače u to? Da, najviše volimo i uvek se ono zahvalimo i kao to nam je super kada nam pošalju sliku deteta u tregerima i nikad neću zaboraviti taj prvi put zapravo kad sam ja nešto sa svoje terase, prolazila je porodica i devojčica je u našoj nekoj suknjici u tregerima. I ja sam bila kao da to, kao videla sam dete u tregerima koje smo mi pravile, slale, pakovale. I sve radimo i onda sam je odmah zvala, rekla, Marija, sad je prošla devojčica u tregerima, preslatka i prelepa. I stvarno je to lepo i mislim, zato je taj nekako početak jednog brenda i kao malog preduzeća uvek najlepši, jer te onda tako te male stvari raduju i baš je onako o svakom detalju brinemo nas. Odlično, pošto toliko lepo ide, evo možete javno da obećate da kada vam naleti kreativni nalet, da će se to malo više proširiti i da ćemo imati na više dece srećan da gledamo te vaše modele. Pa jeste, da, radimo na tome da treba vremena i treba puno posvećenosti, mislim da to ne mora biti primarni posao, ali nas da imamo i svoje karijere, posao i onda to da, još uvek je u nekim manjim količinama i kao, kako se možemo reći, ekskluziva, kao ko da bere, ko vidi, ko zna da treger, kome se dopadne, da, nosi tregere, tako da, ali zašto da ne, mislim da će brand da raste. Sjajno, želimo vam svakako puno uspeha. Hvala. Tamara, da li vi imate strahove ili ste ih prevazišli, verovatno je da neke imate, da li vi otvoreno njima razgovarate ili ih prihvatate i kako uopšte na njima radite? Pa, nemam ih puno, ali svako ima strahove. E sad, to su, mislim, neki strahovi nisu te vrste da bih sad ja javno o tome pričala. Inače bih voljela da podelim da je to nešto što je što je za široke mase i da podelim sa publikom. Ne bih se stidela toga i mislim da o tome treba pričati, jer mnogo ljudi ima strahove. I pričali smo i o anksioznošću i o tome i mislim da o tome što više ljudi priča i onda znaš, kažeš, nisam sam u tome, ovo se ne dešava samo meni. Ja, hvala Bogu, do sada nisam imala tih problema, što ne znači da se neće desiti, jer to je tako sve već. Jeste li vi spremni, kada je ispred vas neki veći izazov, jeste vi spremni da odmah hrabro zagrizete, da ulazite u to, ili ipak malo imate jednu zadršku, pa razmišljate da li ću krenuti ili ne? Pa izazov je novi, jesam, spremna sam, volim neke nove stvari i volim nekad da se bacimo nešto nepoznato i nekako verujem da će se sve uvek na kraju dobro završiti, jer sve je nekako naravno u nama samima i promene i volja i želja i sve što želimo, mislim da nema toga što ne može čovjek da postigne ili da uradi kad nešto želi i to, kad se ne plaši i kad veruje pre svega u sebe. Tako da onda nekako od toga krenem i kažem sve će biti super, ali zaista to najčešće kažem, mislim, i to i osjećam i nekad uspešno, neuspešno, ali se sve okej završi. Mislim da i kada imamo neke probleme i privatno i s nekim prijateljima ili nešto što je nerazjašnjeno, neraščišćene neke stvari, mislim da stalno treba biti iskren, pričati i nikako ne vidim jedan razlog da nešto ostane tako nedorečeno, nezavršeno, neostvareno. Kako god se završilo, mislim da uvek mora biti happy end na kraju. A i kad nije, i to je ono, mislim, najgluplje, ono, ne volim više nekako ta fraza, je toliko već izvesena, ono, ko zna zašto je to dobro. I to neka što ljudi, jao, nemoj, stvarno, kao najgore, ono, ko zna zar, nije dobro ni zbog čega. Tako da, mislim da nekako sve manje to koristim, tu rečenicu, ali bi lagala da kažem da ne pomislim to često u sebi. Ajde, dobro, kao, ovo je trebalo i treba tako da bude i jednom sam isto slušala jedan intervju Isidore Bjelice i to mi se jako dopalo jer je ona pričala o svojoj nesreći i tragediji kada je bila bolesna, o tome kako je zapravo tako ona nešto to pomislila,
Bog je sa nama i kao porodica i na okupu smo i u nekoj nesreći kako zapravo se nekada neka tragedija i neki događaj koji nije tako lep i divan i sve super, okupi porodicu, isplivaju uvek neke dobre stvari, nešto se razreši, nešto se novo otvori i to može i na taj način da se posmatra. Nije sve tako tragično i to, nego uvek na kraju je neko svetlo. To sad nije baš tako lako reći, sad će svi tako da misle i kažu, a evo, čuli smo tamo, pa ajde tako. Ali mora iznutra da radi čovjek na tome, to je isto rad na sebi. Apsolutno. Da ubediš da sebe da će sve biti okej. Okay. Život ne odgovara samo na naše želje, već zapravo i na našu akciju da te želje postignemo. To je ono, desi mi se nekad ustanem, toliko sam nešto nervozna, ne znam zašto, nije mi dan. I uvek kad se tako probudim, kao kako ovaj dan, jer moguće da mi se sve danas... Zapravo je u meni problem, to jest u nama, jer ti prizivaš sve loše stvari, ti nešto ispadne, da te evo, udario me neko u saobraćaju, ovde nisam stigao, ovde sam zakasnio, neko mi je nešto ružno negde rekao, čekam u redu, molim. I sve tako je dalje, na grozno, kao bolje da nisam izlazio iz kuće, a kad ustaneš i sve ti je odjedno jutro divno, kao kako je lepo ovaj dan i sve, jer prizivaš energiju kojom zračiš. Tako je. I kad to čovjek shvati, kaže daj da spomognem sebi pa da mislim lepo. I onda, ajde da gradim ovaj život malo na taj način. Malo na taj Ipak ne bi bilo možda loše. Jeste, kažu ljudima je samo najteže, a zapravo nije, samo probajte. Nemojte da mislite o tome, samo probajte. Probajte, da ne treba life coach, može i... Možete i sami da se pobrinete za mnoge stvari, možete i sami, svakako. A recite mi vaše iskustva, jeste imali neku prijateljicu ili razgovarate vi na ženskim kafama o tome, o life coachevima, o savjetnicima za zdrav život? Ne, više smo jedne drugoj to. Jel da? Pa da, o tome da ne, ali shvatamo koliko znači ta kafa to, jer smo verovatno jedne drugoj life coachevi i pomogneš i nekad nekome nešto kaže što znači ili ne može da sam dođe do toga i to je super. Zato su te kafe bitne. Zato su te kafe... Nije to samo ispijanje kafe, to je prava ispovedovnica. Teme, to je prava ispovedovnica, zapravo. Od čega Tamara Dragičević nikad ne odustaje? Šta je to što sa sigurnošću možemo kažemo da, to je ona? Tvrdoglava sam, ovan sam u horoskopu. Bez veze mi je da kažem ni od čega. Ne znam, prosto dakle... Ali kad se navijem na nešto... To ono što smo rekli da je karakter, je li tako? Tako je, da je karakter. To je dobro. Sad mi moji roditelji rekli, od malih nogu je bilo tako. Ja sam kažem, ajde, gde idemo? Ajmo, gde idemo? Čekaj, Tamara, ne, ajde, to je ajde. To je ovo. I to je, hoću. I moram. I moram, hoću. Moja sestra ima, njena ćerka Petra, koja kao da je i moja, naravno. Ona je ovan i jako je slična meni kad sam bila mala, ali to je definitivno to. Sigurno se vaša sestra jako radi. Ali može, mama. Pa ne može, ali to ćemo sad rešiti i možemo. Ajmo. Tako da, sad me pitaš od čega, nikad ne odustajem. Pa mogu kažem od svega što počnem, želim. I osetim i verujem da je prava stvar, da je dobro. Za mene i za druge, budem uporna. Da. Upornost. Da. Ali, a opet s druge strane, ništa ne po svaku cenu. I onda mi je to nekako, nije nekako ni tako super, a sada nekako kaže, ja po svaku cenu, nikad ne odustajem od ljubavi ili ne znam, pa mislim, ako me neko ne želi, neću ga zlostavljati, ne mislim u tom smislu. Ići proganjati jer sam ja to zacrtala. Da tu razjasnimo, znači tu postoji razlika. Znači tu je gran, tu ima. Tako da kad vidim da je nešto u redu, dobro, nikog neće oštetiti, uporna sam. Ali nikad ne odustajem od ljubavi. Po svaku cenu, promeniti, ali kao moj liči. Toga nema, to mi je, da. Imaju to, imaju to žene, ali ima nije moj slučaj. Ima toga mnogo. Da. Napomenula bih, hvala vi da se svako dotaknemo te teme humanosti i zašto je za vas važno biti human i zašto uopšte osetimo radost kada nešto damo od sebe, kada darivamo. Pa da, zato što je sreća u davanju, jer ti znaš da si nekome možda promenio život, ulepšao dan ili si doprineo nečemu i bitno je podizanje svesti o tome. I zbog toga je lepo pričati o tome i ja moram da kažem da je sad, i o tome sam razmišljala, malo je
u jednom trenutku, ne mislim mnogo toga, nego se nekako u jednom trenutku odjednom je sve postalo humanitarno, mislim da su se ljudi malo u tome izgubili, irno. Se meni dešavalo i neke bezveze situacije na tim društvenim mrežama da sam podržavala nešto što se na kraju ispostavilo da je neka vrsta prevare, nije neka vrsta nego prevara i tu se ljudi pogube i mislim da ima ljudi koji su na to nailazili i ti kažeš čekaj sada, kako ja da verujem da je ovo stvarno, a šta je, a kome se pridružiti, prikloniti, za koga se boriti i zato su bitna ta udruženja koja su proverena i onda tu dati podršku i ja se stvarno uvek odazovem i mislim da je bitna podrška podršci, to jest da su ta udruženja koja su dobro osnovana i koja su proverena i onda nemamo sumnju da li je to neko ko nam se javio i rekao izvinite, možete da mi uplatite, ne znam to i to, jer ne veruju ljudi stvarno To je problem jer mnogo je šta se to desi načina, sa ljudima, da ljudi zapravo prevare, da zarade na razne načine. I da osete prevaru tu. Da, i ti ne možeš da veruješ da to postoji, da toga ima i da se time ljudi bave, a onda shvatiš, kažeš, postoji i bave se time ljudi i prevarama. Ti, nažalost, neko kome zaista pomoć treba i ko ni kriv ni dužan, onda zbog toga možda ispašta ili ne dobije pravu pomoć ili tako dalje. To je sad isto komplikovano, ali bitno je pričati o tome i bitna su ta prava i dobra udruženja humanitarna koja pokreću i podržavaju prave stvari i nažalost mnogo ljudi ima kojima je pomoć potrebna i lečenje dece i ja ne mogu stvarno da odonim i često šaljem te SMS poruke, ali to je najmanje mislim što svako od nas može da uradi, da pošalju poruku i da tako pomogne jednu, dve ili kogod može i svako od nas kad bi poslao jednu poruku je mnogo. Tako da je sve to bitno, ljudi koji ima stvarno divnih ljudi koji imaju mogućnost da na mnogo većem nivou pomognu nekome i mislim, sjajno je, prelepo je i eto. Često kažu ljudi ili nemaju vremena za tako nešto, ili opet s druge strane imamo ljudi koje svi znamo da su jako mnogo pomagali i ne žele da nikada o tom pričaju javno, što opet mišljenja sam da je to ipak malo pogrešno jer se o tome premalo govori. Da. Jer definitivno koliko mediji imaju moć da sugestivno deluju na svoje gledaoce, svakako bi bilo dobro da se i to uvrsti. Da, jedna od stvari koje, znate, to bi bilo dobro da uradite danas, ili šta sam dobro uradio danas, ili nema, jednom ove nedelje. Da se, da. Jer prosto uvek jeste, opet i nije samo novac, kažem, već bi ljudi trebalo da malo češće pričaju o tome i da je lepo ponašanje i obraćanje drugima, da je to čin dobrote, da ne kažemo vaspitanje, pošto... Da. Pošto nam se i to malo gubi. Da. Za kraj bih ja volela da Tamara Dragičević poruči nešto svim ženama. Svim ženama, da kao podrška, podržavajte se, pazite se, žene, da. Pa, mislim da smo se toga dotakli, što ja uvek volim da poručim, da budu zadovoljne sobom, da veruju u sebe, da budu ispunjene, voljene i da će onda biti dobre pre svega za sebe i za svoju porodicu, za svoje prijatelje. Tako da, eto, mislim da podržavamo jedne druge i da vodimo računa o sebi. Sjajim se te, ne bih ništa dobro. Da. Tamara, puno vam hvala. Hvala vama, bilo je divno. Takođe, vrlo smo se obradovali vašoj poseti. Vidimo se uskoro, naravno, na nekim novim projektima i želimo vam puno uspeha. Hvala vam. Hvala. Dragi gledalci, hvala što ste bili sa nama. Mi smo svakako uživali sa našom Tamarom Dragičević. Do sledeće emisije gledajte da svakog dana krojite lepe trenutke, jer verujte, samo to i čini život, samo ćete se toga i sećati. Doviđenja. Ja sam Tamara Dragičević, a ovo je HONA TV.